Pa jeste, mislim da Cedevita je zasluženo pobedila večeras, bili su svim segmentima bolji i sigurno da mi moramo ovaj kratak period iskoristimo da analiziramo i da vidimo, sigurno da moramo mnogo bolje u oba pravca i u odbrani i u napadu, naravno u skoku, i mislim da nismo igrali igru koju smo igrali cele ove polufinalne i finalne serije, tako da mislim da treba da se smirimo, oporavimo što pre i da sutra krenemo drugačije. Pa sigurno da ćemo dati sve od sebe da ne ponovimo ovo, jer na ovaj način mi ne možemo da pariramo CDVT nikako. Jeste, moramo psihološki da se pripremimo maksimalno i da se oporavimo od ovoga, što pre da zaboravimo, kao što sam rekao, da ispravimo te stvari i da sutra krenemo od potpuno drugačijeg meča. Hvala. Bravo.